Kada mi je Vlada rekao da bi volio da ja kažem nekoliko reči u Mariju, pre svega to je bila velika čast, ali takođe je bilo i prilično frka, da li ću umeti, da li ću dorasti tom zadatku. Jer pričati o Mariju nije lako ni za one koji ga znaju mnogo više, duže i bolje nego meni. I razmišljao sam kako bih mogao da pričam o našem Mariju, a da uspem da kroz reči iskažem svu zahvalnost koju ne samo ja, nego verujem svi mi ovde osjećamo prema njemu. Ova zbirka fotografije ovde, kao što vidimo, nije previše velika, ali neka vrsta vremeplova, neka spisak nekih stanica koje Mariju mora da prođe, od svojih početaka pa do svog poslednjeg dana i tokom svih tih godina bio je inspiracija za sve nas. Kao što znamo, bio je pionir u mnogo čemu, donao je nove veštine, nove stilove, inspirisao mnoge vežbače, sjajne vežbače da nastave, da slede svoj put. I svako od nas može da ispriča svoju priču i da kaže zbog čega ga je Mario nadahnuo, zbog čega voli Marija, zbog čega večeras ovde. Ja ću reći samo par stvari zbog čega sam ja večeras ovde. I da na taj način pokušam da se zahvalim našem Mariju. On jeste bio veliki majstor i veliki učitelj. I neprestano nas je, pa možda je prava reč, terao da budemo bolji. Posticao možda, da malo ublažimo to. Da budemo bolji u tome što vežbamo, ali iznad svega da budemo bolji u onome što jesmo. I iako stalno ponavlja da je njegova najveća želja da mi budemo što bolji možemo, u par navrata je rekao, i to se zapravo meni najviše urezalo u pamćenje, a to je da želi da mi, popraviši sebe, pomognemo drugima. I to je ono što je on zapravo najbolje radio. Dakle, započinio je novo, nije se plašio toga, onda je postao jako dobar u tome i nikada to nije zadržavao za sebe. Uvijek je davao drugima, zato što je želeo da i drugi i ovaj svet budu bolji. Želim vam da uživate u ovim fotografijama i u društvu svih nas koji volimo našeg Marija. I on mi je tužno što je ovo prvi njegov rođendan koji sam uvijek na neki svoj unutrašnji način obeležavao, a da on nije na ovom svijetu sa nama. Ali siguran sam da je na nekom drugom svijetu da nas odatle posmatra i bodri. Hvala. Meni će to prositi, ja neki govornik uopšte nisam. Ne sam bio za vežbu. Ja sam jedan iz prve generacije Marijinih učenika, kada je još završavao sam u Šidru, ljubom i krenuo sam u leči. I kako reče jednom Milan, moj kolega, njemu treba stvarno da zahvalimo što nam je utuvio u glavu da trebamo da vežbamo. I hvala mu za sve što je učinio za nas. Eto, i mi smo nekako krenuli njegovim stopama, nismo ga dostigli, ali bar imamo neki cilj gde ćemo kome težiti. Tako da pretpostavljam da je i za sve vas koji ste vežbali, ne samo u veči, nego koji ste vežbali taj čin i sve ove veštine koje je on donao, on znači isto. Nemam šta više da kažem, stvarno. Evo, ja ću da se nadovežem na govor Sensei Vlade. Ono o čemu sam najviše zahvalan Sensei Mariju je to što je ono toliko ljubav prema toj veštini uveče bio krenula karate do. I telom, i bićem, i emocijama volili smo to i volimo. I zahvaljujući njemu, to je naš put koji je trasiran do kraja života. Druga stvar, kad smo bili u nekoliko navrata na Okinavi, imali smo specijalni status tamo. Zašto? Zato što je Sensei Mario sa grupom svojih učenika iz bivše Jugoslavije stvarno pokazao izuzetan kvalitet tamo i poštovanje prema majstorima
I to se kod njih pamti i prenosi s kolena na kolena, mi smo imali otvorena vrata koji sve dođe, sve klubove. I to se osjeti kod njih. Veliko. Baš nedavno kad sam bio zadnji put 2018. Pitao je neki majstor kod koga si ti počeo da vežbaš, ja sam rekao Sensei Mario i onda Sensei Megapoldo koji je legenda karatea, kaže Mario San. Odmah naravno znao o kome se radi i o kakvoj veličini majstorskoj i tako dalje. Samo mislim da dovezu još ovo, znači mi planiramo sa Sensei Vladom naravno i sa Vladom Popušekom i ostalim prijateljima da napravimo, znači, kad bude godišnjica smrti, da napravimo jedan memorijal za sećanje i za hvalnost našem Sensei Mariju. I naravno, bit će svi pozvani, bit ćemo u mnogo većem broju i bit će neki demo nastupi od nas njegovih učenika, tako da, da znate da će to biti sigurno realizovano, a bit ćete obavešteni. Tako da. Ništa, hvala vam. Uživajte. Pošto želite tu, eto u mene neka šalica.